Twisted Tales. Alen i čarobna lampa. Priču napisao Miroslav Minić. Priču pripoveda Miloš Anđelković. Dragi moji, ispričat ću vam priču o događaju koji se desio u Ulcinju, malenom gradu u Crnoj Gori. Iako je Ulcinj jedan od najstarijih gradova na Jadranskom primorju, star više od 2000 godina, neću vam pričati priče koje ćete saznati iz školskih udžbenika. Čućete priču o 14-godišnjem dečaku Alenu, koji je bio lep, pošten, nasmejan, ali usamljen. Alen je učenik 8. razreda. Ima sve petice. Talentovan je za sve vrste sportova. Brz je, okretan, vešt i inteligentan. Ume da proceni i predvidi ideje i planove saigrača. Za vreme utakmice njegovo ime uzvikuju sa tribina njegovi roditelji, verujući da mu pružaju ljubav i podršku. Snalažljivost koju ima na terenu, Alen nema u životu. Zbog toga mu se često dešavalo da upadne u nevolju i zabrine svoju posvećenu majku. Otac u Alenu vidi sebe, sve svoje dečačke snove koji su iznenada nestali. Sudbina ponekad zna da iznenadi. Tako je njegov otac umesto slave fudbalera svetskog glasa celog života nosio tešku povredu kolena. Ona ga je sprečila da ostvari svoj dečački san, zbog čega je bio duboko nesrećan. Kolo sreće se vrtoglavo okreće, kao fudbalska lopta na terenu. Tako je Alenov otac, boraveći kao mlad fudbaler na Baliju, dalekom ostrvu u Indoneziji, upoznao Alenovu majku. Duge peščane plaže, toplo more, svakodnevno surfovanje, obilaske džungle, Alenovom ocu ubrzo su zamenile duge šetnje sa prelepom devojkom koja mu je zauvek zarobila srce. No ni ona nije odolela njegovoj ponudi da se zajedno vrate u njegov rodni Ulcinj. Imala je samo jedan uslov, da sa sobom povedu njenog ljubimca Abua, maleno majmunče koje je retko silazilo sa njenog oblog ramena. Kao da je slutila da će Abu biti izvor prihoda za nju i njenu buduću porodicu. Abu je živeo sa njima u trošnoj kućici u starom gradu. Privlačio je pažnju turista u Ulcinju. Na plaži su svi želeli da se fotografišu s njim, a Alenovi roditelji su to simbolično naplaćivali. Nakon dolaska u Ulcinj, uskoro se rodio Alen. Postao je centar njihovog malenog sveta. Otac je želeo da Alen trenira fudbal i postigne sve što on nije uspeo. Ipak, Alen to nije želeo. Nije bilo dana da mu otac nije govorio: ako postane profesionalni fudbaler, to će biti jedini način da porodica lepo živi, da imaju svega u izobilju. Alena je zbunjivala očeva snažna želja i njegov još snažniji otpor koji je osjećao iznutra. Bio je srećan dok crta odeću, oblači papirne lutke koje je krišom sakupljao i odlagao u kutiju koja je bila ispod njegovog kreveta. Maštao je da postane modni kreator, da svim ljudima koje poznaje sašije šarenu odeću sa zlatnim trakama i jarkim ljubičastim i zelenim bojama, nalik na onu koju je gledao na porodičnim fotografijama svoje majke. Dok je Alen maštao o svetlucavim košuljama i haljinama u kojima se vešto kreću manekenke i manekeni na pisti, otac je verovao da njegov sin svakodnevno igra na fudbalskom terenu. Sa tom mišlju, pre izlaska sunca, odlazio je na gradilište i svakodnevno obavljao najteže poslove. Otac se vraćao kasno u noć, ali i to je kratko trajalo. Ostao je bez posla. Bio je i jako razočaran kad je saznao da Alen izbegava treninge. Onda je pošao u Nemačku da tamo radi na građevini. Činilo mu se da je to najbolji način da zaradi novac i da porodica pristojno živi. Nije mogao da podnese da im je ponovo jedina zarada fotografisanje Abua sa veselim turistima. Alenu je bilo veoma teško, jer je smatrao da je izneverio oca. Smatrao je da se potrudio, uskoro bi zarađivao kao fudbaler, a otac ne bi morao da ode u daleku zemlju. Odlučio je da da sve od sebe i da svakodnevno odlazi na trening.
Majka mu je govorila da ne treba toliko da brine, jer nije posao dece da zarađuju za porodicu, ali to nije mnogo tešilo Alena. Otac se iz Nemačke sve ređe javljao, a i kad bi se javio, razgovori su bili sve kraći, jer mu je bio potreban san nakon napornog rada na visokoj zgradi. Jednog dana nakon treninga, Alen je šetao gradom. Iako još nije bilo leto, bilo je veoma toplo. Isti ljudi, ista kaldrma. Abu mu je naravno pravio društvo jer nije imao prijatelja s kojima bi provodio vreme. Voleo je da posmatra izloge radnji u kojima se prodavala garderoba, dok se Abu ogledao na površini čistog stakla. Alen je zamišljao lutke u izlozima kako na trenutak ožive i obučene u odeću koju je on kreirao šetaju ulicom. Bio je tužan jer je želeo da to nekome ispriča, da podeli sa bilo kim svoje snove. Prisjeti se da je vreme da požuri, da ga majka čeka. U ulici gde su se prodavali suveniri, iznenada ugleda dečaka. Istog dečaka je primetio pre nekoliko dana u školskom dvorištu, a već su devojčice pričale da se nedavno doselio u Ulcinj i da mu je otac poznati biznismen. Dečak je bio izrazito visok za jednog 14-godišnjaka. Crne kose, plavih očiju sa upadljivim žutim naočarima, imao je ljubičastu majicu protkanu zlatnim nitima i široke zelene pantalone. Na ramenu je bila platnena torba. Odjednom Alen primeti kako dečak ubacuje magnete sa štandova u tu torbu, ali krijući. Iako začuđen, to mu je bilo i smešno, jer je znao da je dečak veoma bogat, pa mu nije bilo jasno zašto krade. Odjednom dečaka je držao za mišku stariji čovek i vikao na njega. Alen i Abu su dotrčali. Maleni majmun je počeo da izvodi akrobacije i čovek nije mogao da skrene pogled sa veselog Abua. Toliko se zaneo da je pustio dečakovu ruku. U tom trenutku Alen je viknuo: "Beži!" Dečak je potrčao. Nastao je metež. Dva dečaka su trčala dok je Abu veselo poskakivao za njima. "Držite lopove!" čulo se sa pijace. Dečaci su trčali i sa njima Abu. Uspeli su da pobegnu, sakrivši se iza jedne kamene ograde obrasle puzavicama. Visoki dečak je zbunjeno pitao Alena zašto mu je pomogao. Alen nije znao šta da mu kaže. Dečak, da prekrati neugodnu tišinu, reče da se zove Ivan. Alen se predstavi pa ga ohrabren upita zašto je krao. Nakon oklevanja Ivan mu reče da mu je dosadno i da je verovao da će ga uhvatiti i pozvati njegovog oca. Dok ga je Alen zbunjeno posmatrao, dečak je nastavio da mu se ispoveda. Rekao mu je da mu je otac biznismen i prilično nezainteresovan za život sina jedinca. Smatrao je da oca više interesuju zgrade koje pravi, jahte i politika. Nadao se da će krađa biti način da mu skrene pažnju i da konačno otac i sin iskreno popričaju. Alenu nije bila jasna Ivanova priča. Do tog trenutka mislio je da samo novac donosi sreću. Predloži mu da prošetaju i da mu pokaže najlepše mesto u Ulcinju, verujući da dečak još nije upoznao grad. Tako su dva dečaka hodala prema šumarku iznad plaže, gde se nekad nalazio hotel Jadran. Smejali su se. Delovalo je kao da se znaju od malena. U školi su svi dosadni. Svi hoće da se druže sa mnom zbog mog oca, reče Ivan. Ne znam ko ti je otac i nije mi jasno kakve veze tvoj otac ima s tobom. Mislim da bi se neko družio s tobom. Pretpostavljam da je neki vrlo moćan čovjek. Nebitno. Sa mnom niko neće da se druži. Jedva čujno promrmlja Alen. S tobom, začudi se Ivan. Da, čak su jednom pokušali da povrede Abua. Mog spasioca? Pa sigurno su ljubomorni, jer oni ne mogu da imaju ovakvog drugara. Dečaci su se smejali. I Abu je bio veseo i mahao je repom. Evo vidiš ovo mesto. Ovde je nekad bio prelep hotel. Video sam fotografije kod baki i deke. Kad porastem i zaradim mnogo novca, ovde ću napraviti predivan zamak. U njemu ću i živeti sa majkom, a ne u onoj vlažnoj malenoj kući. I imat ćemo i veliku fotografsku radnju. Tu će biti moje atelje gde ću crtati odeću. Tu će biti i prostorije gde će se šiti odeća i... Ti želiš da postaneš modni kreator? Upita Ivan. Ti si prva osoba kojoj to poveravam.
Da, želim, reče Alen. A ti si jedina osoba koja sanja moj san. I ja želim da budem modni kreator, odgovori Ivan. Ne mogu da verujem da isto želiš, kazao je Alen, a na njegovom licu se pojavi osmeh kakav do sada nije imao. Ti si druga osoba koja ovo zna, ispričao sam majci, tiho izusti Ivan. I kako je reagovala? Ma ona je super. U svemu me podržava. Ali sve džaba kada se ni ona ni ja ništa ne pitamo. Tata ima druge planove za mene. I moje imao. Tužnim glasom saopšti Alen. Ma ti i ja ćemo imati veliku radnju gdje ćemo prodavati garderobu. Briga nas za svakog šta misli. I svi će nas poštovati, jer ćemo uspeti, odbrusi Ivan. I sve devojke će biti zaljubljene u nas, dodade Alen. Tako su dva nova prijatelja razgovarala i gledala u more. Konačno su pronašli jedan drugoga. Konačno su imali ono o čemu su celog života maštali. Da imaju najboljeg prijatelja kome će moći sve da ispričaju. Ko će ih razumeti i podržati. Pred kim neće glumiti da su jaki i odvažni. Abu zagrli Alena, pa odmah zatim i Ivana. Oba dečaka su imala ogroman osmeh na licima. Padala je noć. Nisu mogli da prestanu da razgovaraju. Tada mu Alen reče kako bi voleo da ima leteći čilim. Baš onakav kao iz bajki koje mu je čitala majka kada je bio sasvim mali. Želeo je da Ivan i on putuju njime kroz Crnu Goru. Ivan ga je gledao veselim očima. Odjednom uze mobilni telefon. Sav uplašen reče Alenu da ima mnogo propuštenih poziva od oca i majke. Alen uze svoj telefon i vide da se baterija istrošila. Pomisli kako je majka zabrinuta jer ga je sigurno zvala. Ivan je bio uplašen i jedva čujno izusti da mora odmah da pozove oca, da je užasan kada mu ne odgovori na poziv. Dok je slušao oca, promenio je izraz lica. Otac je već saznao da je Ivan pokušao da ukrade magnete sa štanda. A znao je i da ga je čekao neki drug s majmunom, koji je, kako je smatrao Ivanov otac, zapravo jedini krivac, jer ga je upravo on nagovorio da krade. Ivan mu je pokušao objasniti, ali sve je bilo uzalud. Veza se prekinula. Abu je zabrinuto gledao u Ivana. Ivan ustade i reče Alenu da mora odmah da pođe kući. Uronili su jedan drugome u zagrljaj. Čuo se njihov tihi jecaj. Obećali su jedan drugome da će ostati večno najbolji prijatelji. Ivan zagrli i Abua, svog spasioca od ljutih trgovaca, dok je krao magnete. Dečaci su se razdvojili i svaki od njih krenuo je svojoj kući. Žureći, Alen je po mraku hodao peščanom plažom. Abu ga je par puta povukao za nogavicu, signalizirajući mu da ga je strah. Iako se i Alen malo plašio jer se samo nazirala svetlost sa stare ulične lampe, to je bio najkraći put do njihove trošne kuće. Žurio je. Znao je da ga majka nestrpljivo čeka. Odjednom se spotačao neki predmet i pade na pesak. Nazirala se lampa. Pomisli kako ju je more izbacilo, ipak je bila oseka. Uzeo je u ruke i potrče prema banderi. Za trenutak je zaboravio i na majku, i na Ivana, i na Abua. Nije znao zašto ga je baš toliko privukla ta stara, pomalo zarđala i mokra lampa. Nije imao ništa pri sebi da je obriše, pa skide majicu i protrlja je kako bi sa nje skinuo pesak i morsku vodu. Abu je nešto predosjećao, pa je drhtao. Odjednom iz lampe izađe plavičasta svetlost, a iz nje se pojavi veliki plavi duh. Čulo se: "Vama na usluzi, gospodaru." Alen nije mogao da veruje šta vidi ispred sebe. Njegove zelene oči nikad nisu bile veće. Dok ga je Abu vukao za nogavicu, izusti: "Ko si ti?" Abu se sakri iza Alenovih nogu. Duh samo ponovi da mu stoji na raspolaganju i da će mu ispuniti šta god poželi. Zbunjeni Alen samo reče da jedino želi da Abu i on budu kod kuće, jer mu je majka sigurno veoma zabrinuta. Čulo se: "Vaša želja je moja zapovest." A tlo se zatrese. Prostor ispuni plavičasti dim i odjednom su Abu i Alen bili ispred ulaznih vrata malene kuće u starom delu Ulcinja.
uđoše u kuću, a majka uplakana potrča i zagrli uplašenog dečaka. Abu je i dalje drhtao od straha. Dugo su sedeli za trpezarijskim stolom. Alen je majci sve ispričao. Držao je staru lampu. Hteo je da očisti prašinu s nje i nesmotreno je opet protrlja. Iz lampe izađe veliki plavi duh. Majka i Abu su prestravljeno gledali u njega. Vama na usluzi, gospodaru, reče isti onaj plavi duh. Alen ohrabreno upita duha ko je i šta radi u lampi. Duh se predstavi, reče da se zove Srećko i dodade da će Alenu ispuniti svaku želju. Alen reče da želi da žive u velikoj kući i da su bogati. Odjednom se trošna kućica zatrese i pretvori se u prekrasni zamak sa 18 prostorija. Abu je skakutao po sobi. Majka je nemo posmatrala prostoriju u kojoj su bili ćupovi s blagom, a na stolu su bile zlatne bankovne kartice sa milionima. Alen je bio toliko srećan kao nikada u životu. Glasno viknu: Majko, bogati smo! Majka nije znala šta da kaže, samo je tiho rekla: Čuvaj se, sine. Potrča do telefona ne mareći što je kasno i pozva oca. Reče mu da spakuje kofer i da se vrati u Ulcinj, da su bogati, da ne mora više da radi na građevini u Nemačkoj. Iako je otac postavio 1000 pitanja, Alen mu reče da će mu sve objasniti kad dođe. Majka je od sreće plakala, a Abu skakutao s kreveta na krevet. Otac je već sutra uveče bio u Ulcinju. Konačno su svi bili zajedno i konačno su bili srećni. Čvrsto su se grlili, čini se, satima. Ubrzo se pročuo glas o navodnom nasledstvu koje je Alen dobio od rođaka sa Balija. Svi su hteli da se druže sa njim, ali on je jedino hteo da provodi vreme sa Ivanom, koga nije mogao da pronađe. Ni glasa o Ivanu. Alenova majka više nije morala da traži posao, jer su bili bogati. Ipak je otvorila organizaciju koja se bavila humanitarnim radom. Pomagala je samohranim majkama. Alen postade vrlo popularan među vršnjacima. Međutim, novac ga nije pretvorio u lenjog momka. Iako bogat, bio je vredan i marljiv đak. Upisao je srednju, modni dizajn u Podgorici, gde je i živeo u đačkom domu, a vikende je provodio u Ulcinju u svom studiju. Da, imao je svoj maleni studio u kojem je kreirao odeću i poklanjao je siromašnim ljudima. Godine su prolazile i Alen je bio na maturi. Jedne subote na vrata Alenovog studija u Ulcinju pokucao je Ivan. Kada mu je Alen otvorio, Ivan nije ni čekao da se pozdravi, već je izustio da se nada da Alena bogatstvo nije promenilo, da je ostao i dalje onaj požrtvovani momak koga je želeo za prijatelja. Prijatelji su se smejali i dogovorili da nedelju provedu zajedno. Pošli su na Brdašce, gde su nekad proveli divno popodne. Ivan mu je otkrio da je odmah nakon njihovog rastanka s porodicom morao da napusti Ulcinj. To je bila očeva odluka. Živjeli su u Italiji. Sve vreme je želeo da vidi Alena, ali nije imao njegov kontakt. Konačno su on i njegova majka odlučili da se vrate u Ulcinj. Tada mu Alen sve ispriča o čarobnoj lampi. Ivan nije mogao da veruje šta je čuo. Alen iz torbe izvadi lampu. Protrljao je. Duh se pojavio i ovog puta izgovori: Šta želi moj skromni gospodar? Alen mu reče da želi da ima leteći ćilim, ali samo danas, kako bi sa Ivanom preleteo grad i more. Pred njim se stvori prekrasni leteći ćilim. Hajmo, Ivane, jedan krug. Nespretno su se popeli na ćilim. Klecala su im kolena od uzbuđenja. Seli su, a ćilim je poleteo. Posmatrali su okolne tvrđave, ogromni maslinjak, plavo more. Pored njih je proletelo jato galebova. Pozdravljali su ih pelikani. Očas su preleteli Šaško jezero i našli se iznad Skadarskog jezera. Znali su da je taj trenutak najsrećnije parčence njihovih života. Ovog puta rastali su se srećni, jer su znali da se više neće razdvojiti. Kad se vratio kući, Alen je sedeo i dugo posmatrao lampu, koja
koja mu je pomogla da bude bogat, ali važnije od svega da porodica bude zajedno i naravno da se druži sa Ivanom. Uze je i protrlja je. Vama na usluzi, gospodaru, reče duh Srećko. Alen otresito reče Srećku da zahteva da sam sebe oslobodi, da više ne živi u lampi. Alen je želeo da Srećko živi kao čovek i pronađe svoju sreću. Duh ga je nekoliko sekundi posmatrao. Zahvalio mu je i otkrio da je u lampi zarobljen vekovima. I više nije ni mislio o slobodi, jer mu to niko nikad nije rekao, a imao je razne gospodare. Takođe duh reče Alenu da bi voleo da postanu prijatelji. Alen pogleda duha Srećka i reče mu da pronađe svoju sreću, a da zna gde Alen živi i da će uvek biti dobrodošao. Duh, kao sredovečan čovek, izađe iz kuće. Alen uze telefon i pozva Ivana. Saopšti mu da želi ponovo da ga vidi. Dogovorili su se da se nađu na brdu, njihovom omiljenom mestu. Uskoro su dva prijatelja sedela i sa brda gledala pučinu. Alen mu reče kako su obojica bogati, ali shvatio je da novac ne čini ljude srećnim. Važno je da rade, da se možda malo i pomuče. Predloži mu da osnuju fabriku i da zaposle sve ljude iz Ulcinja koji bi da rade i da proizvode predivnu odeću. Istovremeno studirat će modni dizajn na Cetinju. Ivan je bio oduševljen i prihvati ponudu. I tako su dvojica prijatelja osnovali modnu kuću Čarobna lampa. Vredno su radili, studirali i bili srećni. Da, zaboravih da vam kažem. Srećko je živeo na selu, u Bjelopavlićima. Oženio se, dobio 3 dece. Imao je farmu gde je uzgajao organsko voće i povrće. I bio je presrećan. Naravno, Alen i Ivan ga nisu zaboravili i često su ga posjećivali.